svašta mi se u životu dešavalo lepo i bilo mi je srce puno. Međutim, ja sad kad pogledam sve vas, kad vidim koliko ljudi došlo na liturgiju, što mi je posebno drago, ovaj koncert je jedan usput i deo ove slave, ovaj veliki dan, ali danas mi je srce možda najpunije, zato što vidim koliko je ljudi došlo. Veliko vam hvala. Mi ćemo se potruditi, znam da je toplo, ali potrudit ćemo se da uživate u narednih sat, sat i po vremena. Pošto eto, nisam voditelj, ja ću samo malo da vam kažem ko će da nastupa danas. Želim da se zahvalim svim ljudima, svim učesnicima koji su prihvatili da dođu. Da kažem hvala i svim onim poznatim ličnostima koji nisu došli, jer se nisu odazvali. Hvala i njima. Evo ovako, ovaj program će otvoriti moj veliki prijatelj i brat Željko Vukčević, guslar iz Podgorice, kog sam gledao pre godinu dana i slušao, i on se sam javio i došao, rekao jednu lepu rečenicu kad sam mu rekao: brate, mi nemamo financija za ovo, radimo srcem. On je rekao rečenicu: mi smo tu da gradimo manastire, a ne da manastiri grade nas. I nakon liturgije današnje rekao mi jednu rečenicu takođe sjajnu, da je vladika Nikola rekao da su gusle nastavak liturgije. Željko Vukčević će otvoriti program, nakon toga ćete gledati kulturno-umetničko društvo iz Prilužja, Abrašević. Nakon toga Carski glasovi, divne devojčice i dečaci koji savršeno pevaju, koji predstavljaju Kosovo i Metohiju svuda po Evropi i po svetu. Nakon njih moja velika prijateljica Tamara Kapetanović iz Venca, koja sjajno peva. Posle njih kulturno-umetničko društvo Novo Brdo. I nakon toga ću se pojaviti ja. Prosto želim da uživate i hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Srce mi je puno i eto, potrudit ćemo se da uživate. Uživajte. Molim te. Hvala. Thank you.